Danas, jo, čaj, bi, to ja se čujem sebe, ju, eksplodirala mi glavi nešto, ćao, ćao, ja sam kompot, brate, Ja sam, brate, džiu-džica, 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 kompot i kompot show, džiu-džica show. bur, pusti, Ostaje pun iznenađenja, momci. Da, ne, ništa, žanom, brate. Tako je, mi smo live, al' tako? Da, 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 tako da ništa, kako ti zoveš, brate? E, čao, drugari, ja zove me... Koga navijaš, brate? Navijam za sebe i navijam za lepe žene, zove me društvena dinamika, da. A ime mi je Miloš Koprivica, tako da sad zavisi kako za koga. Ja, brate, ništa, sad ti ono... objasni nam, šta ti radiš, inače, ono kao... Ko je tvoje zanimanje i to je? Bavim se muško-ženskim odnosima, pomažem momcima da kroz lični razvoj postanu bolji sa ženama. Da ja, evo, to je zdrava, brete, zdrava, brete, ekta. Pa to ja kažem, znači. Ma da, brete, i šta, kako, nemam pojma, šta ja hoću da jebem, brete, šta sad? Pa, brate, jebi. Da, i ništa, izađu napolje, i šta je... Pa, skineš se i jebeš. Jel to je, pa, dobro, to je sigurno. Uvijek, može i tako je. Mislim, u krajem slučaju možeš sam sebe da jebeš, tako da. Pa, da, da, da. Znaš, sam sebe može da jebeš, pa ti, ono. To svaki dan, bude. A da, ništa, uglavnom... Ti imaš seks, tebi ne treba da nijaš seks. Ti kao pomažeš, kao, ono, ideš sa likovima nešto u izlazke ili kako to funkcioniš, ono? Da, pazi, imamo mi više... Kako ti konkretno pomažeš, kao, masi, to... Ovako, imamo, ono, imam, radim konsultacije s ljudima koji ne žele nešto kraće, pa... U tom smislu, radimo zbiljnije da imamo mesec dana VIP mentorstva, gdje pomažem zaista kroz duže staze kako da postave zdrave temelje, da steknu samopoznanje, da izgrade neka korisna uverenja, da zaista to bude kako treba. I imamo rada terenu gde zaista s momcima prilazimo, probijamo strahove, strah od prilaska, da komfort zonu da zaista mogu da probiju svoj dugogodišnji strah. Do ja, brate, na ekstra. Imaš ti niče neko pitanje, brate? Da, brate, što više u vanzemaljcima postoje. Vanzemaljcima? A brate, znaš kako, svi imamo nekog vanzemaljca u glavi kada se tripujemo, treba priđiš nekoj devici, on ti kaže jebote, nemoj, ispalit će te, bit će ovo, bit će ono, tako da... Podobno, da. Svi imamo to. Ne, baš na prave vanzemaljce, mišta mi se postoje. Pa ja verujem da, pazi, toliki univerzum da sigurno postoji još neko pored nas, nismo jedni jedini na svetu, valjda. Pa da. Da li misliš da su posjećivali? Ko? Vanzemaljci. Ja mislim, po nekoj teoriji ima neka teorija da tipa vanzemaljci ble ispod zemlje, pa onako se provode ispod nas, pa ima neka teorija zavere da se razmenjuje sa ljudima, pa... Da mi imamo, pošto mi kad se rađamo, nama ono je... Početni plod liči na guštera, gušterov oblik, tako da ima i ta neka teorija da smo mi dretkovi gušteri, ne znam nije. Polo majmuni, polo gušteri. E, to da. Zato smo tako računo, nemamo krzno, brate, tako da. Dobra priča. Tako da možda i ličimo na neke... Ne znam, ja znam ovu teoriju, da ima na dosta različitih lokacija na planeti. Isti prizor, ono kao leteći tanjir i oni grejelini, klasični. X-Files. Aha, da, da, to je onaj, kako su, Grey? Da, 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 to ono kao ljudi, svi, jako veliki procent ljudi koji prijavi da su oteti vanzemaljaca, baš te tripa, je sad ja bi ga, ono. Ima razni, ima da Grey si ima oni Siriusa, to su neki oni glavati, onako. Ima ono ti sa gušterom, ima tu raznih, ima tu, a neki žene tretiraju da su vanzemaljci, vidiš ti to? Pa, brate. A, da, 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 možda su sve žene vanzemaljci. Pa, brate. Jebeli ga, ne znam. A ne, nisu, one su, mi samo smo drugačiji. Homo sapiens. Svi su mi ljudska bića, jedino što biološki gledano žene više, da kažem, imaju razvijenu neku emotivnu stranu od muškaraca. Od muškarci imaju više razvijenu logiku, prirodno, u većini slučajeva, sad zavisi od osobe do osobe. Znači, žene više uglavnom komuniciraju nekom emotivnom stranom i to, tu se često ne razumeju, tako da delujemo kao vanzemaljci jednim drugim. Dobro, da, brate, šta je znamo, da. Treba biti emotivan. Treba biti jedan, da, misli, šta budiš, ono, pričaš otvoreno, brate, o svemu, razumeš ono kako se osjećaš i sve to, brate, i onda kontakt svi među, tako funkcioniš i muško-ženski i muško-muški kontakt. Pa da, kad si jednostavno otvoren, kad si... Pa da, iskren, brate, razumeš. Tako, ako si taka, tako ćeš i tako će drugi doživjeti, tako će li prema tebe, tako da. Pa eto, to, brate, zdrava priča, brate. Skroz. Pre svega. Da, uglavnom, brate, šta imam neke teme, neke pitanja? Šta teme, brate? Šta slušaš od muzike, bure? E, brate, slušam ono što mi prije u tom trenutku. Ako mi u tom trenutku prija haos, slušam haos, ako mi u tom trenutku prija pop, slušam pop. Ako mi u tom trenutku prije domaće, slušam domaće, znači jednostavno slušam ono što kako moje emocije žele.
I smatra da svaka osoba treba da radi onako kako mu emocije žele, kako mu ono kako duša želi. Sigurno, brate, da. Sluš metal, brate. E, brate, ovaj, neke stvari da, ne poznajem baš mnogo imena tih pesama, no, ali mi prije recimo neke stvari ono. Da, neka malo, da grni, brate. Da, neka Metallica ili neki Duhast, miš. Da, trening. Da, brate, svima nekad prije, brate, sigurno. Da, brate, da. Znaš, da. Ko kaže ne voli metal, laže. Da, brate, još nije priznao sebi, razumiješ. Buka još, nije otkrio metalcu u sebi. E, dobro. E, vidiš što, ono, ima ta neka priča u Srbiji. Da pomožeš ljudima da nađe metalcu u sebi. Da, to je bilo jako zdravo. Ja pomožem ljudima da pronađe ono što imaju u sebi. Ako imaju duboku metalcu u sebi, i to će se ispori naprijed. Znači, ja radim na tome da budu momci autentični, da. Ono što jesu, zaista uživaju i da budu to što jesu, ali tako, to je logično. Ba, dobro, tako treba, pa da. Nećeš nikad biti srećan, buraz, ako ne priznaš ovo. Tako je. Ako voliš, brate, razumeš, ono, stare bake, brate, i sve to, sve cool, to je tvoje. Sve okej, okay, da. Tvoja priča. Bitno je kao da se to ti, razumeš? E, tako je. E, i to je to. Važno da ne nagrožavaš nikoga, tako da. E, da, razumeš. Da, ja mislim da... Pogotovo ne stare bake, da. Da, brate, razumeš, pušti stare bake, da radim. Mislim, ako nađeš neku staru baku koja voli isto što je ti, da, onda je uzajemno, onda. A, consensual, kako se kaže na srpsku, jebaš srpski, glavno. Da, šta misliš o četnicima, brate? O četnici, iskreno, brate, nisam ovaj... Četnici, partizani, tako da nisam ni za kakav razdvajan. Ja bi se onako spojio jednu veliku ljubav i svi bismo se onako vojeli i uživali bi i to je to. Da, da, realno, to je... To mislim da je ljubav najvažnija stvar, ne treba nam rat, šta će nam to? Sve o svemu, brate, ti propagiraš jednu baš dravu, brate, priču, brate, baš i ono... Baš pozitiva, brate, ekstra, tako da treba, brate. Trudim se da bude sve kako treba. Da, mi nisam ni znali da će biti gost, što znaš, ono, tako emisije, brate, idu. Nisam ni ja znao. Drago mi je što si došao, brate. Nisam ni ja znao, nije mi bilo plan, leto, ovaj, zadržao sam malo duže, a dobio sam poziv, hvala vam, pa eto, sad sam se tu. Da, da, tako je naša emisija, ako spontan. Pa da, koga je, da. Pa vi ste spontani ljudi, tako da. Možeš raditi te god, pa da, brate. A, što lepo stoje, si postao anđeo među vremenu. Burad moguće, evo ti smotan duman ili... Da, ovo ti smotan, brate, liči na ovo... Ruske cigare. Da, meksički. Mislim sam iz Meksika. Meksički, da. Prošao mi svi su bili ruski. Da, da, je, bi ga ne znam, dakle, produkcija do Vogleva, do Vuglava. Šta je sve veze, produkcija svoj raša pljuga. Šta, to si cigare, stvari ima veze, ili nema? Ba da, cigare. Da, ajde, ne, to je to cigare, o tome ćemo posle, nego. Puši cigare, mislim, ovo je obično, nesmotan. Ništa, brate. Ne, dim nikako. Bro. Treniraš to sve? Sad se na pauzi, ali inače da, uglavnom seks me država u životu, tako da, jedino zbog toga imam pločica, inače da nema toga, ratelice, da. Ekstra, brate. Čvrsta dupe i pločice, to uvek mora da bude ovaj. Pa da, to je kontra mutkaranja, brate. Mora od kontra, znaš da vam da smate. Da, to su ti, oni pumpežni mišići. Ko što je, ja ste dobro, brate. Da, ima ga. Ko je tebi ruka jača, leve ili desa? Ko je vam? Urad, ja sam te jačnjeg, brate. Ovde, podijena. Šanj, se zavisi za šta. Lenin je za ciljenje, desna je ovako za podizanje i tako. A, pa da, svima stvar. Da, repo, evo, mogu ti zrka bi levo, opušteno. Pa kakve ti... porniće voliš? A kakve porniće voliš? E, da, to uvijek pitao. Pa ti... To pitao svakog gosta. To je jedno istraživanje malo koje vlade. Da. Znaš kako, oni porniće gde... Ja, mislim, ja se ložim generalno, znaš, da... Na ženu... Ja se generalno ložim da... Na moć, znači, volim moć na ženu neki način, volim da se osjećam seksom, volim da se osjećam. A, kao, fandom kao. Pa, recimo, nisam u smislu, ono, da volim jednostavno... Seks, volim hardcore scene, s jedne strane volim masaže scene, e, volim prskanje, čuf. Facial i to, to mi je ono što na jeziku kad curi, to mi je nešto. Da, to je priča. Gledam trojke obavezno sa više žena i te neke stvari, to mi isto onako baš. Da. Bez toga ništa. Ekstra, brate. I voliš ono grl and grl, brate, ili... Grl and grl, action, volim, ali bi još lepše kad se ubaci jedan kurac pa... Da, brate, mora biti kitan. Zamišlja stita, da. Lepše, brate. Ja inače volim da jebem ribe. Zanimljivo se ono grl and grl, brate bi bio grl and grl, da? Da, brate, mi to stavim, kako misliš. Otvorio bi se u ribu, trenutno. Volim, recimo, da trojka, kako dve devike ti onako naš puši i onda kako prsko, onako pov. Point of view, razumiješ? Da, to je cool, da. To. Neko, vizualizuješ sebe i to, da. Da, ja isto volim, bukvalno da... Da, jesi koliki, kog oblika?
Da, je bio kao prevelik kurac, onda ispadem iz karaktera. Malo neke desi, kao previš mali, gledam šta je ovo kurac. Ovo lik ima mali kurac, ne znam zašto je ovo Pornić. Ja gledam, mora tam... Ali ja sam razočaran, kada gledam dobar Pornić, ide onako sve lepo, super, i on poprska malo, to mi neko bude tako razočaran. Da, dugo još svoji kolege iz Ugoja, brate. Dugo, pogotovo ako su jako ono vokali, ako tog druga. I ugurac, ono, okej, znaš, ono, ne znam. Juče s kineskim ljudima. Sa kineskim ponekim? A, live sam odradio sa kineskim, da. Ozbiljno. A, nisi ispratio? Jesi ti ispratio ceo? Bilo je zabavno, s kineskim je show, znači, ona je vrlo otvorena po tom pitanju, drugarica, onako, ako ti kažem, i voli devojke i zajedno smo se združili s nekim devojkama. Da. I bilo devojka i... Tako da sam prim. Jedni ljudi stvaraju Pornić, Pazi, neki ljudi stvaraju Pornić, neki ljudi gledaju Pornić, sve zavisi gdje spadaš, koje kategorije. Izbegavam posljednje vrijeme gledam Pornića, znate? Pa da, to je zdravo, brate. Pa čuvaš seksu na ruke, brate, kada to, kada uhvatiš ženu, stvarno imaš želju, brate, da znaš, uhvatiš onako, da te baciš negdje. Pa da, je zdravo, brate, ovako se malo isprazni, tako si na pola, brate. Pa da, ili kad ti dođe žena, tebe boli dupe, onako manje više, ili si neko onako, nije to to. Boli dupe, ali... Ne, pojma, buraz, meni to više dobro. Boli dupe ili ne, ako sam... Buraz, ja sam jako na taj, brate, već je malo slabija reakcija. Da, ja sam baš pio na polje, razumiješ, nekad bukvalno drkam pre karanja, da bi mogu više da jebem, razumiješ, tako da nemam problema. Da, ne, to je problem, da. Ja nemaš baš supratan problem, ono. E, ti mu treba njemu da pomoći. Ja sam sredina! Ti treba da pomoviš ono neku, vrš, to znači on ima problem. Kome gore, šta mislite, onaj koji brzo svrši ili onaj koji ne može nikoga svrši? Sigurno koji ne može, buras. Mislim, možda bi to malo sebično, ali... Pazi, ovaj, ako... Tooo, sokići! Ali što brzo svrši, on ne može da dovolju žemlost da ono, u sebe bar, ono, isprazni. Ali što ne može da svrši, ne može sebe dovoljno, znaš, da ne može da osta taj... Da, znam, ima vjerojatno drugih načina da žena svrši, ima tu nekih... Prstići, ali... Cowboy, ne znam. Ja volim skvirt, to mi je omiljeno, znaš, kada to... Da, to je ekstra. Kada ako voda bude svuda, da. Malo okupate, ti ovako, onda sam viš voda kreće iz nje davate na sve strane. To mi je... Da, ekstra je. Uglavnom, brate, šta, kako se zove, koliko još godina? 29, još uvijek sam mlad i seksi, tako da. 29, a? 29. To je idealna godina za muškarce, mislim. Pa, brate, svaka godina je idealna godina. Ovo s pumpom. Osi 7, to je baš onako... Pa, brate, znaš, ono... Zavisi šta voliš, ono. Sponsor mi, prije. Ja volim svoje godine, mislim, ja uživam svojim godinama, uživat ću sa 25, uživam i sa 30, uživat ću sa 35. Važno je da uvek svaku godinu koristiš maksimum, ne gledaš godine kao broj, nego jednostavno gledaš godine kao neku nebitnu stvar, gledaš kako se osjećaš. Ma da, to je kalendarski ono što... Ma jebe što to je... Jebi ga, mislim, ako ćemo umreti svi, brate... Inače, na 10 dan zaljubljen, ono. Pa da, evo, ja sam zaljubljen u vas, vidite, evo da ga trojim. Ej, mi smo tako malo vas. I svi za te neke priče. Boga mi, kako vreme prolazi iz te zaljubljenosti i rastoje ljubav, vidim ja da se... Da, ide, opasno to, kao ljubavi, dakle. Brate, šteta što žuriš, brate, evo. Da, ima se mi ovdje zabavljati. A meni do ja s vama, leto, ja sam spontano došao i imaš nekih 10 minuta malo da se... Družimo, evo, 10 dragih minuta. E, da, ajde, imate možda nekih, ako hoćete da zovete, brate, imate neke pitanja za gospodina ovde, 06. Šta? Sad ćete vidjeti broj, brate, znam šta kažu ovi retardi ovde. Da li su Srbi narod najstariji? Da. Ajmo odgovor na pitanje, da. Znaš, to je, okej. Zemlja je šuplja, da, evo, ono to stalno svaki stream, ono neko kaže zemlja je šuplja. Imam pitanje za Miloša, da li je osetio neonsko zračenje kod Marića u misiji? Ovo, brate, ta emisija je bila hit, znači, kod Marića nisam očekivao neke goste. Ovo, brate, bio sam smiroljivan, to je bio hit, znači, iskreno vam kažem, nisam, malo sam se bio istripovao, kad sam tamo došao, bio haos, tako da, neko je prošla ta emisija, ali eto, šta da ti kažem. Kaže, znači, brate, vidi se su device. Ko? Bić, evo, za vas dvoje, kažu. Ne, da, to ne vidim ništa. Evo se to braka, o toliko drkanja hoće malo vidjeti. A, da, device. Pa da, jeste, brate, ja nisam jebao od 8 grada, ne da.
Niko se jebe nešto. Nije me neko jebao od osmog razreda. Nije me niko jebao od osmog razreda, to je što ja kažem, da. Evo, pita čovjek koliko Xanaxa da uzmem pre date. Ja mislim najbolje da ne uzimaš uopšte Xanax, znači... Pred ništa. Nije dobro, brate, nije dobro po tebe, znači, ono, najbolje... Zavisi, osim ako ti doktor prepiše da uzimaš Xanaxe, ovaj, uz terapiju, pa možda možda odiš na date. Četiri komada nešto žiti. Nije što kaže ovde. Lik ima više ljudi na Insta nego bi ovde jadnici, ne znam šta čovjek hoće kaže. Ko ima više od koga, brate? Naduvat ćete me, kaže ovaj. Kaže, već osjećam ovo, već neke stvari u vazduhu, neke čudne mirise. E te, brate, znaš ga, da su te pljuvali pre mjesec dana, znaš se kako je neki, razumeš? Kako se zove? Filip, ste pljuvali? Aj, reci, šta ste rekli? Pa ne znam. A, brate, vjerovatno. Kenja, pošto našem... Da, mi se pijeni onda Kenjom, zavisi... Ajde, Filipe, reci, da, šta da, reci, da čujem, ajde, reci, Filipe, izde i kodim. Da, da, a reci šta smo, a reci šta smo, Kenja, ajde, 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 ajde. Licemeri, fukare, to naša kaža. Pa ja živim, ja sam licemeri. To je ovaj, kaže... E, sad znamo možda kaže zanimljivo. Kako je pozdina? Oj... Brutalna pozdina, hvala. Najbolja spika za ribu, najbolje, ne postoji najbolja spika u smislu šta ćeš tačno reći, nego mnogo je važnije kako ćeš nešto reći, znači komunikacija je većinski deo govoru tela, pa tek onda tonalitetu, pa tek na kraju sam sadržaj reći. Mnogo je važnije kako ćeš nešto reći nego tačno šta ćeš reći. A te neke stvari se uče oko udruženja društva, dinamika u službi zavođenja. Moja topla preporuka da posjetite to jer će značiti da kroz YouTube se edukujete i kroz Instagram i kroz neke... Bolje ćete jebati sigurno. Definitivno. Da. Definitivno. Prijatni čas, stavi ovaj broj. A da, žene su me prozivali, znam za... Evo, sreo sam ih malo pre tamo, malo smo sad pričali, ove, ne, ženska ne, posla, da. Ne, primim naloga za dževe. Šta? Debre. Gde su Pornhuba kao? Pornhuba je trenutna akcija, povode dana za nedelju dana besplatnog premium naloga za dževe. ekstra, eto, super. A šta imam, kao imam HD pornić i to, sa sreći imam novi laptop koji ne može ništa HD otar, tako da džabe to. Džabe pornić i džabe pornić. Sjedno se komp, uglavnom šta, prodat ću kravu da odem na vaš kurs. Pa vrati, znaš kako, onda prodaš kravu, naučiš kako da zavodiš, onda zavedeš neko ima puno krava i onda dobiješ više krava. Da, tako to ide. Mislim, neki će razumeti pogrešno, žene nisu krave, ne mislim to, nego... Znači, neka devojka koja je normalna, koja je to. No da smo mi krave, bikove, ne. Se množimo ovde, odvrati se. Da se više osjećam kao neki jarac ponekad. Da, definitivno kao neka životinja, ne znam tačno koja je. Ste možda u horoskopu jarac pa? Ne, ja sam... Šta si ti u horoskopu? Ja sam strelac. Strelac, a poznaku sam lav, tako da dupla vatra. Dupla, već se prezivam Koprivica, tako da sve oko mene još žari pali, razumiješ što je. Da, tako bih horoskop nije što sam lep, nego jednostavno. Tako to ide, brate. Nije da nisi lep, ja nego. Što si ovo u horoskopu? Vodolija. Vodolija, da. Ko moja devojka. Pozdrav za moju devojku, srećan. A, ipak imaš devojku, a. Pa naravno imam devojku. Kako se zove? Pa, brate... Kiković. Kiković, čujem se njom da je pitan. Ma ne, Kiković, ima. Javit ću ti kad nabavim kada. Da, brate. Da, šta to za sve Budolije, brate, Budolije, brate, samo... Voda splash. Samo curi onako sve, kažem. Da, brate, ja dođem ribi, kažem, Da sam Budolije, da sam prcao i onako... Može, dođe, jebe me, razumiješ, ono, tako to ide. Ne treba bez vode da se ulogi uopšte, tako, dok ne bude... Naravno, da, voda je vrlo važna kod seksa, koji inače, generalno, ljudskurec, doslovno. A naravno, znate kako, 80%, 70-80% koliko već u telu čini voda, tako da i ženama treba vode da bi bile važnije, mislim. Hvala Bogu. Naravno, treba tu malo, razumiješ, šta treba, drip, splash, bravo, drip, tako. Da, da. Uglavnom, šta, neka pitanja, imam ja neka... Organizima u moru. Kao tipa, deep sea.
ribe i tako dalje. Pa pazi, ono što tiče riba, ja volim lično ove ribe koje hodaju po kopnu. Ne isu to Fino, da. Fino, ti sam se nema, da. Moj, to je moj omiljeni tip, devojka. Možda kad je postao neke sirene, ja bi onda malo počeo istražujem, razumeš ono. Da, to je. Ja, to je jasno, kako sirene, šta imaju samo gornju polovinu, šta je donje polovinu? Pa, šta se desi sa ovom Ariel, bre? Možda se pretvori u... ne mogu sjetiti, ima neka fora, možda se pretvori u određenim trenucima, tako da ja bi ga. A, pazi, i kad se ne pretvori gura, znaš, ono... To možda nije to loša priča, pa da. Kad se ne izgleda, ti si želja, razumeš, date sve. Otvoriš ga i baciš odicu u vodu, jebi ga, pa dođe sirena. Možeš posle, posle kad se pretvori, brate, nazad u ribu, možda jašaš, brate. I da te vodi dole, brate, da te upozna, brate, sa svojom ribljom porodicom, brate. To mene zanima, riblje porodice. Deep sea, brate, van zemaljci porodice. Ja više ovo deep penetration. Deep penetration. Dobro je to, brate. Svako zanima nešto u životu. Da, brate. Nekog. Duboke penetracije. Ne, imaš li devojke koje imaju malo koje, dok ne možeš toliko duboke, imaš devojke koje su malo pliće, pa to moraš malo preznije, znaš. Po dobro, ja vidim, pfff, sve znam. To moraš da vodiš račun. Ne volim pičke, gadili su mi su pičke nešto posle vreme. Sam ne voliš, će preći nešto malo šta. Samo ovaj, kako se zove. Previše pičke dobija, znam ja ovako privatno. Da, razumijem. Dečko dobija previše pičke. Nemoš se odbrani, da. Muko, je ti si ikad desen još da ti onako, ok, ne čuviš seks? Pa, retko, brate, retko. Duša mi dalje želi, duša mi večito želi, jedino fizički nekad ne mogu više, ali duša bi da samo da radi seks po cijel dan. Eto, tako da, retko kad mi se desi da baš. Možda pljuga jedna za kompot ovde. Hvala. Opet ona specifična je... Ovako izgleda Srbija, brate, razumem. To je život u Srbiji, možda pljuga može, evo. Prazna kutija, razumem. Jer igra. Šta misliš o stanju u državi, brate moj? Da, šta misliš o Srbiji, ovako je to. Ne, vezano za žene i to seksualno. Stanje u državi, pa iskreno kažem, stanje u državi je tako kako jeste. Svako je pojedinac za sebe odgovoran šta će naprijed svog života. Tako da država nije kriva za neke stvari, mi možemo da uradimo maksimum što možemo. Od države jebi ga, ne očekujem ništa države, niti žene od država nešto očekuje od mene. Osim što baš moram jebi ga se plati porez i tako neke stvari, ali ono treba i to da svesti. I taj porez mi nema smisla, ono, ali pa... Čuo sam da ima nešto jako strašno u Srbiji, neki kaskadirajući porez ili tako nešto, nemam pojma, da baš je loše, razumeš, da je biznis, ono, ne bojim se time, tako mi boli kurec, ali krajnije komično, nema pojma. Da, ako bih te... Baš je smiješno, brate, ma se, ono, pričamo o buskove. Ja, veli, ajde, rijaliti, provadim, obrade, banci. Hajmo malo, da vidimo malo šta kaže ovdje. Jedno pitanje za Miloša, kako mi mišljenje imao kolegi Life Coach u čuvenoj emisiji kod Marijane Mićić i kuvara Mike iz Kupinova? Iskreno, nemam pojma. Zborio sam se. Peđa Gnjatić. Da, to je... Aha, Peđa Gnjatić, da. Pa pazi, on... I znajući se, ja sam upoznan lično Peđu i znam ga, on je na toj emisiji se pokazao dosta loše da kažem, ali on realno svaki dan prilazi devojkama, ima muda veće nego 90% muškaraca, tako da... Možda mu je od kamera trip više nego... Jeste, on se istripao pred kamerom i mnogo je u tom trenutku bio prešao na A, B, C, D, programiran. Da, to ne nije. Nije opušteno pristupio za zezanje, nego bio previše u glavi istripovan, tako da... Ne bih bilo žao linke, pošto ove dve... Baš to nije stvarno nepale, brate. Stvarno su vizorši, to stoji ovdje. Da, znaš, ono nepotrebno, znaš, ono kao... Nije dobro snaše, to je poenta cijela inače. Da, treba da budem, da, malo samo... Mike je tu, brate. Mike je tu, da. Mike je tu, baci neku zdravu priču. Da, došao je Mike, da, kao nemojte manjite linka, znaš, ono. A ljudi, ovdje sam još 5 minuta, ako imate neka pitanja, evo rado ću odgovoriti. A vi im se nešto preskočio? Veruješ u Boga? Verujem u Boga. Iskreno, imam stav po tom pitanju, verujem u energiju, verujem u univerzum, verujem postoji neka energija. Nisam lično hrišćan u tom smislu kao vernik na taj neki način. Tako da, verujem postojanje energije, a univerzuma kao neke sile, ali nisam tipičan hrišćan da se u tom nekom kontekstu. Znači nisam ateista, ali nisam vjerujem. Da. Da, okej. Jer ako smo svi po Kristu, manje više svi smo grešni, ono da se ne lažemo. Po onome šta ne treba da se radi. Pa da, za početak ne sveš da gledaš porniće, ja mislim. Pa jebi ga sad. Mada ne znam, da, to možda, ako update-ove verzije. Da, vratimo neke update-ove verzije. Nisi mogo, nemam pojma šta da radiš. Nismo da jebeš pre braka, Bure. Da, da. Tako da, znaš, ono.
Malo je to, da. Malo je to. Da, da. Nije baš privlačno biti, da. Ono to razumiješ. A je, sve ima neke svoje dobre strane, ne loše strane. Ako postoji Bog, sigurno neću da ne jebem pre braka, i ako takav, nemam pojma šta i ću pakao, nemam pojma. Monci, koji si ti godišnji, nisam vas pitao. Ja sam 24. valjda. 22. Valjda. Prilično sigurno da se 22. Ja imam 24 godine, ja nam da sam napunio sve. Dobro isto. Što nisi zvao na rođendan? Pa ja vi ga, nisam ga slavio, da, nisam ga slavio. Nisam, nisi ga slavio. Na, ne slavim ga već godinama, nema pojma. Ne slaviš? Ti slaviš godinu, ovaj godinu. Rođen, pa iskreno, ne slavim ga nije nešto, ja sam živo doživljavam meni svaki dan, on neki način neka vrsta rođendana, da je stvarno imao neke iskustva koje su meni zanimljiva, i nema potreba da slavim nešto specijalno taj dan kao, zato što svaki dan za mene do jaja, i se trudim bar da bude do jaja, tako da je to način kako se ja trudim da živim. Eto ga. Isprobao heroine? Ne, ne. Vama, kako to vama ide? Bo, meni je dosadno, brete, baš ono. Pa, malo, ja malo venu, čisti iz dosadno. Ne, ne, šmrkao sam ga, dosadno. Dosadno, a? Da, da, ja nisam probao. Ne možemo da ništa radiš. Eto, viš, upropastili ste se, kod imate 40, kažem. Pa jevi ga. To je, to je dok sam našišao, verujem. Naživelo se, brete. Leti sam lep, zimi sam ružan, brete. Možda imam 40 majke. Svi se menjaju, brete. A slušaj, nije važno da si lep ili ružan. Važno je kako se devojka osjeća pored tebe. I kad se osjeća dobro pored tebe... Mlada devojka se osjeća super jer sam fantastičan tip. E, to, to je najvažnije. Dakle, sam duhoviti, tako, eto, ostalo. Ovo. Ako se ovo dobro osjeća pored bitno, tebe, to ti je bitno, ovo ostalo je... I ovako ćeš, dobro. Brate, biti ružan za 10, 20, 30 dina. Pa da, svi postoju ružni. Pa da, brate, bitno da si... Tako je sme, a naš, pure su za uvijek, brate. Da. On ti je... Bila je forever, brate. Da vidimo šta misliš, evo mora odgovorimo, šta misliš o negovima srpski jezik? E, negujemo srpski jezik, u početku su me onako baš hejtovali, onako žestoko, no, baš su bili hardcore, znači ja rekao, brate, gde se me nađeste, ono, jebali su mi kevu u početku. E, posle kada, kako je vreme prolazio, počeli smo ja i negujemo da gradimo malo odnos, postali smo sve onako bliski, sve bolji i bolji drugari, čak sam upoznao na kraju bivšeg administratora negujemo srpski jezik, tu smo se eto malo skontali šta kako i sad eto negujemo ja se podržavam. Eto, tako da imaju zaista jaku publiku, jako veliki uticaj i jako zanimljiv i simpatičan humor, nevezano za celu priču, znači meni njihov humor je generalno zanimljiv i unikatan, što nigde ne možete naći. Da, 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 to smo tako da stvarno, da, stvarno, respektujem, ono, svaki uspeh, tako da. Ja vidim, Facebook. Kad upoznaš nekoga, eto, čuješ i mi smo... Te pijeni prozivali, stvarno se ne sjećaš šta je. Ne, pazi, vjerojatno nisam nego nek samo Kenja. Prozivali su me pre ove žene, ženska posla su me prozivali, evo i sad se njih sreo, sad ću ja snimam. E, ovo nisam odnos, da ti pričaju, sad ću ja, pazite šta je foru, poznaš svoje hejter, izgradiš sa svima odnos i svi budemo u velikoj ljubavi i onda tako se menja sve. Pa da, ne. Normalno te hejter u početku kad te ne razumeju dovoljno, to je cijela point. Ljudi, ok, ti poznaš to naš ono... Ne možeš da ga hejtiš, zapravo. Da, brate, vidiš njegovu stranu priče, brate. Možda to ljudima, kao to što vi radite, ljudima deluje kao cringe, znaš, ono da, kao da, smešno šta god. Cringe, da. Ali, brate, znaš, ono, ja s tebe kupim kao lika, brate, znaš, ono, ti si meni ekstra lik, znaš, to je to, nema šta. Mnoga dublja priča od svega onoga što je prikazano na Instagramu i na nekim tako stvarima, jer to je stvarno, znaš, zezanje, to je marketing i tako dalje. Međutim, ona osoba koja ozbiljno želi da radi na tome, onda se s njima jako ozbiljno radi, da, i to su ozbiljne stvari, da. Da, možda ima ljudi koji stvarno ima bukom problem, znaš, ono, hoće da upozna riba, baš mu je to jebi ga, ne znam. Pa ima, to ima, to se, pa to se vezuje za sigurnost, za anksioznosti, za samopouzdanje, ima tu mnogo dobro stvari, da. Možda treba i neko psihologa, ti ljudi u isto vreme, ne, pa da, ono. To si preporučio da ješ kod psihologa, kod coacha ili neke osobe koje možete promijeniti neke stvari, da. Da, da, dobro, vi ste konkretno za... Wow. Ako imaš riba. Problem s nečim, pitaj nekog drugog. Najpravo je zbog da bi changed one, pa nas te dalje. Ja mogu da pomognem ljudima u smislu, jer znam, kroz, može, ok, postoji neka literatura na engleskom jeziku, neke stvari smo preveli mi kao udruženje, tako neke stvari smo mi podelili s ljudima kroz YouTube, stvari koje smo lično prošli, svaka stvar iz ličnog iskustva koje donosi rezultate, kažem donosi rezultate, omogućavati da sa ženama živiš ono što želiš, da li to bio u ozbiljnoj vezi s jednom devojkom ili želiš malo, ajde kažem, slobodniji životni stil da se vidiš sa više devojaka, važno u svakom slučaju da znaš što želiš, budeš otvoren i iskren sa svakom osobom i na taj način ćeš moći da ostvariš neke stvari. A ok, nešto za kraj, imaš dva minuta možda da... Da li ruku blod oduzima, da li kumela da ostavi pri zavođenju? Godspeed Srbija. Godspeed. Ruko blood. Da. Pa pazi, ako ga drkaš svaki dan po ceo dan, nije baš najbolje za tebe, zato što onda nemaš...
tu želju, nisi onako energičan, nego je sasvim nešto bez veze. Sigurno si toliko, ne znam. Ja... Evo, postoji NoFap Challenge, znaš, zbog toga ljudi koji preteruju s tim, postoji NoFap Challenge kako bi zapravo zadržali energiju i onda ljudi koji presno drkaju jedno vreme, praktično dobiju više život energije, motivisani su se pokrenuli. Znači ljudi koji ga previše drkaju, a depresivni su, smoreni su, neka malo smanje drkanje, vjerojatno se probaviti želja za akciju za pokretnosti. Da, moguće. Podistražite NoFap Challenge i vidjet ćete čemu pričam. Ja nisam lično prolazio nešto. Da, vidio sam naravno to 100 put na 4chan, ne znam šta god, ali kao naš ono... Da. To je više... Ja sam to par puta u životu radio. Ja sam s dva, ali mislim nevezano za... challenge ovako sam. Odlučio da ne drkaš jedan. Da ne drkam zapravo. Ja sam izdržao jednom prilikom na 10-15 dana i ja sam nisam mogao spam. Ja se prevrtao po krevetu, krije ono sperma samo da izlazi. Burez, to nije ni do... Znaš, treba raditi... Treba da se praziš, ali ne previš. Pa da, koliko osjećaš, Burez, ja kad jednom sam... Nalaži kao i sad ću drka, onda ga izdrkam, Burez. Znaš, još nema problema da se napalim na ribu, razumiješ? Da. Znam posle, digla mi se ovdje kurac. Da. Ali ja, moram priznat da je, realno jeste jest jača energija ako ne gledaš porniće. To stvarno, ako ne gledaš porniće, ono... Redovno, definitivno jeste jača seksualna energija, jer kad se približi ženi, neko stvarno reaguješ nju jači, napaljeniji si nekako i više želiš, ono. I tako da i imaš više energije za druge stvari u životu, tako da je balans u svem. Ok, ljudi, ja stvarno moram da... Brate, jesi ti kao neki pick-up artist, nađi društvena dinamika u službi zavađenja? Da, pick-up artist community sam ja istraživo kroz život, 10 godina sam u toj priči. Tako da istraži društvena dinamika u službi zavađenja, eto. Eto, momak i kidač, brate, zapratite ga, brate. Buko, super, možda ovak, brate, zdravo priča, dobri odgovor, stvarno, da? Hvala, da, brate, razumiješ. Nisam znao šta da očekujem, pošto nismo i znali da ćeš biti, ali... Nisam znao ništa, ja bi, znaš, ne gledam ni televiziju, ni internet, razumiješ. Očekujte neočekivano, to je poenta cela, i budite spremni da prihvatite neočekivano, jer s devojkama nikad ne zna šta se očekuje i sa ljudima, tako treba biti fleksibilan, ne, ako želimo pravilima, prvo ovo, pa onda ovo, pa onda ono, to se lako poremeti i onda posle ne znaš šta da radiš, tako da trebamo spremni da naučimo da razmišljamo kako treba, da se osjećamo kako treba i onda kasnije tek dolaze neke veštine koje se izgrade vremenom. Sve to stoje. Ljudi, evo veliki pozdrav i poljubac za vas, ako niste još uvijek zapratite društvenu dinamiku na Instagramu, na YouTubeu, na Facebooku, Miloš Koprica, ako imate neka lična pitanja u smislu da ako si žensko želiš seks i tako to. Pa čisto ono, malo znaš. Burez, nema tu ništa loše, možeš se jebeš i istimaj. Znaš, kad malo imaš marketing, moraš malo da se baciš u promet, tako da. Ma da, burez. To. Nek se svi jebu sa svima, brete. Ja to volim isto tako, pa da. Ok, veliki pozdrav vas, napuštam vas. Ništa, burez, sreća put, brete. Mora pali, ja bi rad ostao do kraja, međutim, autobus imam sad. Da, ja sam sve, brate, pasim. Legenda, brate, mi živi zdravo. Daj, da živo. Anđele moj, Uživaj, brate, svako dobro ti želim. Legenda, ćao, brate. Ajde, pozdrav i devojko, brate. Ovo ću. Brate, ti ćeš moj prezvodan, baš ti mi je uvredeno. Hvala ti, brate, ti si bio. Ništa ćemo, brate, da pustimo jednu pesmicu, razumeš?